Bravo, zaista lep povod za večerašnje okupljanje. Mnogo tvojih prijatelja je došlo večeras. Vola bih odmah na samom startu mi kažeš zašto je ovo jedno od najekstremnijih epizoda, kao što si ti i rekao na Instagramu, si napisao upravo ispod posta. Pre svega, hvala što ste došli ovde, veliko mi je zadovoljstvo da budete na mojoj premijeri, to jest našoj premijeri, jer svi smo mi nisam samo ja. Kad kažem najekstremnija, uvek smo težili ka nekim podnebljima gde je čista priroda. I onda smo dobili priliku s pomoć Ruskog doma da odemo na Altaj. Altaj je republika koja je netaknuta priroda, preko 2000 metara okolo nema nikakvih, to jest kilometra nema nikakvih fabrika. Tu su glečeri ledeni koji su preko 4000 metara nadmorske visine, tu je reka Čuj koja se uz pomoć topljenja glečera pravi buk, i onda smo mi bili tamo. I onda sam morao da vozim rafting, a ja, kao što znate, nisam neki sportista, ali sam hrabar, i onda sam dao sebi za pravo da sve to probam. Tu su jako brze reke, reka Čuje je jedna od tri najekstremnijih reka na svetu, tu su ledeni glečeri na kojim smo se peli, zajedno sa srpskom delegacijom koja je bila sa nama na Altaju, jahali smo konje. Svi koji budu pogledali i seti se mojih reči, znači zašto je ovo najekstremnija epizoda. Pa svakako, gastrohuk kao ideologija uvek teži ka nekim novim izazovima. Ovaj moment i ovaj čin gde smo mi bili pozvani da snimamo emisiju je u stvari bilo veliki izazov, jer otići negde daleko gde nema interneta, bili smo 15 dana bez interneta, na, kao što sam rekao, glečerima, spavali smo u kampu, u šatorima, pored reke, svako je bio izazov, ali ja kad kažem, mi smo oni koji se bore za prirodu, za netaknutu prirodu, i kad dođe neki moment i da se upoznamo s nečim što je totalno drugačije od onoga što smo mi zamišljali, onda je stvarno izazov. Ja sam rekao, ok, ja moram ovo da probam. I otišao sam i probao sam i vratio sam se živ, jer tamo ljudi tamo i ginu na planinarenju, u tim bukovima, u toj reci Čuji koja je jedna od najekstremnijih u top 3, to je stvarno jako ekstremno, ljudi će vidjeti u našoj epizodi, ali sam svakako oduševljen i moj najjači provod, svi ljudi koji prate mene znaju da sam prošao širom sveta, sve sam obišao, to je za mene najjači moment bio i moj najbolji provod do sada. Da, vodio sam svoj tim, tim je bio sa mnom, koji prati, snima, pomaže, svi su bili sa mnom i svi su bili u nekoj energiji kao što sam i ja. Da li treba, da li ne treba, ali kad nešto volimo, moramo da se za to opredelimo i da damo sve od sebe da bude najbolje. So good, baby, baby. Sam ja ispratila, videla sam da si donao i koze i sir, čini mi se da si to danas najavio, da će biti dosta i voća i povrća i sira. Da, doneli smo rakiju sa Altaja, doneli smo sireve, doneli smo pečurke, tako da posle ove premijere ljudi će imati priliku na ovom koktelu da probaju sve te stvari, da dožive tu energiju. Ja sam rekao, ko dođe sa Altaja nazad, život mu se menja. A verujem i da će posle premijere nekom da se misli, vizija i život promeniti. Ja bi se negde promenila i misli i vizija. Yes, kada, yes, u kojim yes. momentima, da li se sećaš tog negde prelomnog trenutka kada ti se potpuno cela vizija i misija životno promenila? Jeste, jeste, to se stvarno promenilo, i ja sad mogu da kažem da posle Altaja, kad sam došao u Srbiju, doživeo sam taj moment da ja moram da se vratim prirodi. I sad moram da vam kažem, ja više ne živim u gradu, ja sad živim u dubokoj šumi. A gde se ja nalazim, nikada nećete znati, jer čorbu tražiš, ali ga nikad nećeš naći. Zašto nam nećeš otkriti gde trenutno živiš? Zašto ne želiš da otkriješ? A toliko želiš da svoj privatni život sačuvaš od ovog? Privatni život od javnog treba da bude nekako distanciran i izolovan, jer ako hoćemo da budemo mirni u svom domu, a u javnom životu biti dominantniji, onda moramo da vodimo računa o tome šta mi radimo i gde se živi, o čemu se tu radi. Tako da svoj privatni život želim da stavim po strani, a javni mogu da podelim s vama. Da se dotaknem, ti kada si izašao iz realitija, potpuno si se povukao negde u medijsku ilegalu i, ajde da kažem, potpuno si promenio svoj način, ritam životni, je li tako? Pa da, ja se nisam povukao, nego sam ja, da, ja sam izabrao svoj u stvari stari život, jer sam ja uvek bio privržen prirodi, privržen biljkama, pečurkama, životinjama. Samo je to bio neki moment koji sam ja kao priliku izabrao da nešto više u životu probam, kao avanturista, kao i sve ovo što ja radim, to je neka avantura, i ja sam avanturista duboko u sebi. I onda sam ja kao avanturista izabrao to. Ja se nisam povukao, nego sam se ja čak možda i više nekako plasirao, samo što to možda ljudi ne vide. Odlučio na taj korak da uđeš u reality, s obzirom na to da znamo koliko si vezan za prirodu, ali više nikada ne bi ušao u reality. Pa ne bi ušao, i dobijam pozive i danas, i dobio sam i prošle sezone i pretprošle sezone.
To je za mene bio izazov, jer znamo da naše društvo živi od te pažnje realitija i što ja ne bi možda to doživao i da na neki način prezentujem kroz svoju viziju to kako ja doživljavam. I onda sam ja odlučio da uđem u realiti, ali svakako realiti nije deo mog života. Ja volim divlje svinje, volim srne, volim domaća jaja, volim kobaje, volim sve što priroda daje. Recite nam za kraj, da li si emotivno ispunjen? Of course, naravno. Mene priroda. Na Kosovo ravno. Halo. Gde si, brate? Okej, upravo me zove moj drug Pavle Mensur. Čekam vas. Stiži Pavle Mensur? Da. Znači nije devojka. Nije devojka, pa Pavle je moja devojka. To je moj najbolji drug. Hvala puno.